Pa nek na njega jebo ga ti ne povlači se!
Samo neka ide, samo neka ide, pa tako, pomiči im linije. Samo im pomiči linije dodavanjima. Stani gore blizu! Stani gore blizu! Nemoj tu davati jako, Abra. Nemoj jako tu davati, to je njima i cilje, čurke malo. Stisni gore! Ajmo, ajmo! Ostali mi se to! Tamo je bila! Bane! Tamo je bila i zvrti na drugu stranu! Bravo, bravo! Malo podigli je! Dečki, sad sam nešto rekao i vi opet zabirate po desnoj strani! Pa daj, zvrti je! Thank you.
Dobra, samo ovoga zeka, sorry. Bili, pozicije je bili. Nema se previše uvući, vezi jedan tu vozi na vezi! A, vola za priču. Ma hoću kur. Imam ti tu i pjesmu, to ću puštiti. Pa to ćemo u poluvremenu ćemo pustiti na kraj. Kako ti gledaš? 1-0 je vidim. 1-0, da, sad su ga. No, gleda se. Tu je ne ideš, no, tu je ga da. Samo oprosno, pazi duge. Uvijek korekcija je jedan iša. Korekcija je jedan. Igra! Mirno! Dobro igra! Točan pas! Samo točan pas! Da vem poče. E, ovo je da vem. To sam mogu i ja. To sam mogu i ja, ostaviti. Kafića, dobro. Onaj prolaz tamo, zadnji, da. I ova. Te su na ovim ključima, a sad ne znam, ovaj, za igrališta imam posebno. Pa to i sve treba isto obraditi. Sad sam im rekao odmah, 550 ključeva, oh, te malo. Da. Šta god ovdje, znači imam 20 svaka, ključeva. Da, svaka vrata svoj ključ. Mislim, kuži. To daš bravaru tu, prepravi i imaš jedan ključ za sve i to je to. Pa znaš kak je Danko u Švedsku? Sva živa vrata otvara s onim ključima. Pa da. Pa tako je imamo zgrade, ne? Isto. Ne, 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 ništa, ništa sasvim. Oni je slabo ovdje. Znači, to je druga kamera. Da. Ona mu je trebala danas snimati. Da, da, pa rekao sam ti ja da imam. Ja sam i na no ne, ali ova isto je smanjio rezultat. Mm-hmm. Isto dobra slika, nije loša. Evo je, evo gola. Ujeba. Ajde! Kontaž da ovo igra iz 10 igrača. Da? Da. Vidimo. Nema. 2, 4, 6, 8, 10. Pa imaju tu zamjenu, ali... Ne znam zašto nisu počeli 7. Ne kužu. Imaju jednu zamjenu. Vada možda je pogreći. Pa će igra sam jedna po. Ne znam. Da. Ajmo igraj, ajmo vrti! Tako! Protivnik ima ko prva. Reci malo vada. Uži još u zadnju liniju i ti Bogu malo. Kroaci? Aha, dobro, stres.
Samo neka ide pas. Jesus. Klinci znaju da je to... Da, Marka i dobro, ne? Marka, samo ne znaju da je kopija, da ne vidio kuć. Pa majku ti, i ja u šlapama da. I to je još ono male šlape, niko nema 45. Da, da u prsti idu utra. Da. A peto u lani. Pa je, kak sam ljub bio. Ja, je, da nije tužno. Da. Jevo, te tenis. Mogu je bar uzeti neke stare pa mi stavi stare. Ne? Da ne ideš lapo. Pa kužiš, jevo. Mirno, mirno!
Ajmo, dečki, nemoj padat! Da, i onda su samo tu zasuli malo i oni su poravnati sve. Da. E, malo, pa će se sve stvrdnjivat, ne? Kao stvrdno. Morate stajati šire da se stvori prostor! Dosta je drugih igrača, da. Ma nema ništa. Kaj su bili ono nekad davno sve su... Neki drugi igrači. Ovo je to ovih kaj se igraju. Od Drempe, Ivanića, i Bongeca.
Čurek ne zabija na desnu stranu, rekao sad ima igrači na leđima po prvi metu, kapira stavlja, ima za tuđe unutra, morate višak, još više tako. Mađa! Evo te. Vidim zašto, to je to. Luka! Luka! Dok je lopta, znači, snima. Kako sam ti da si ti bolje snimat ili ne? Evo te, ne mogu preveliko objektivati. U dalje ga imaš, u dalje smanji. Kaj? U dalje smanji. Ma ne mogu dalje. Kad te ove dugačke. Jedino da odem na ovo tenisko igralište. A sad dok trči. Neće, mora ići van. Širi, ajmo, širi, kuda još! Još da se širi! Šeta, dobro, Ne. E, a kaj nisam imao pojma o ovim.
Ajmo po 2-0, Bube! Jesam ga, da, pizu. Reći, da li... Ima su... Vidi ga, vidi. Osoben stil trčanja ima. Ali napalio sam ga, znači, znaš mi je? Uzet će ono... Kukic. Da, vidi ga. Odmah je nabrijan. Sada me žuti bez njega. Pa je, pa kad smišljaju toplu vodu. Ajde,
čistimo!